Evo nas, za kraj jutarnjeg programa Sport, ženski rukometni klub Naisa. Najavljujemo pa vrlo zanimljiva dešavanja i ovde, a i u inostranstvu. Sa nama su Dragoslav Pavlović, predsednik kluba Naisa i igračica Aleksandra Pešić. Dobro jutro. Dobrodošli. Dobro jutro. Šta ćemo prvo da najavimo? Ćemo ovo Kučevo za vikend? Može, pošto je to prva utakmica. Ovako ovog vikenda igramo protiv ekipe Kučeva. Oni su ove godine upali u ovu super ligu, u ovo elitno takmičenje. Ni malo naivan protivnik, veoma iskusna ekipa, 5 godina su zajedno. Igračice su po godinama i starije od nas. I eto, ovu nedelju smo iskoristili sa trenerom da radimo na taktici, na snazi. I plan nam je da ih, eto, kao što kaže trener, pretrčimo pošto smo mlađe i brže. I tako, očekuje nas jedna zanimljiva utakmica, veoma važna, svaki bod je važan, pošto trenutno smo četvrte i naravno mi bismo voljeli da ostanemo čak i da odemo neku poziciju više. Evo, pozivam publiku da dođe da nas podrži i da eto i ove nedelje slavimo još jednu pobedu. Dobro, da kažemo u koje vreme se igra? Utakmica je od 18 sati, da. Subota, Halačajer, 18 sati. Dobro. Imate li neki rezervni plan u slučaju da ta taktika koju ste sa trenerom razradile ne funkcioniše, a one su starije i iskusnije? Pa ovako... Jel se dešava to na terenu, da mora da se improvizuje, menja? Da, na terenu se uvek dešaju neke situacije koje to trener ne može da predvidi. Mi se do sada nismo sastajali sa ovom ekipom, znači trener nema uvida u tome kako one igraju, kakve su, jedino što smo vidjeli protiv ostalih ekipa, kakav su otpor one pružile. Mislim da one bolje igraju na svom terenu. Eto, možda će to da bude i naša prednost, publika i domaći teren, ali svakako ako ne krene dobro, onda ja mislim da trener uvek ima rezervni plan, što se pokazalo i prethodnim utakmicama. Na nama je samo da izvršimo to što nam on kaže i eto, nadam se pobjedi. I na Nišlijama da podrže. Da podrže, dakle, i do sada što su. Da podrže svoje igračice, jasno. Jednako važno, ako ne i važnije, vaša inostrana, da kažem, takmičenja, EHF, je li tako, nastavlja se? Upravo tako. U EHF-u smo već postigli rezultate i očekujemo i dalje rezultate. Pobedili smo Grkinje ubedljivo i idemo na sledećeg protivnika, to je nemački Metzingen, gde putujemo naredne nedelje. Za naredni vikend će se odigrati 2 utakmice tamo i naravno nadamo se pobedi. Mi ne ulazimo ni u jednu utakmicu, a da ne želimo istinski pobedu i da ne planiramo pobedu. Tako da Nemice jesu veoma jake, na kraju krajeva Bundesliga je jedna od najboljih liga na svetu, a one su treće u toj ligi, to vam govori o njihovoj snazi, igraju brzo, to će možda Aleksandar bolje da objasni i da se ja mnogo ne uključujem u tu priču. Očekujemo pobedu i očekujemo da to bude jedan dobar rezultat i da ponovo promovišemo naš grad, grad Niš. Mi smo u gradu jedini predstavnik u Evropi ove godine, što nas čini posebno ponosnim i što nam daje jedan veliki zadatak, a to je da zaista promovišemo grad na pravi način. Grad nam je i finansijski pomogao da odemo u Nemačku i zato smo čelnicima i zahvalni. Da, 13. se putuje, je li tako? Kada je utakmica? Utakmice odigravaju 14. i 15. 2 utakmice, a nadamo se da dolazimo sa osmesima u Niš kad se to bude završilo. Znači, od petka do nedelje smo tamo i u nedelju će već i mediji, pa i verovatno imati informacije šta se to tamo događalo. Pa da čekamo čak do nedelje. Da. Javite nam i to brže. Moramo tako još sigurno zove. Pogotovo ako su dobre vesti. Da. Aleksandra, vi ste ih skenirale verovatno, protivnice, kako vam se čini? Pa ovako, svakako jedna iskusna ekipa, bivša igračica Naise koja je ovde bila pre, ja mislim, 3 godina, ona igra za tu ekipu, tako da smo mi u kontaktu s njom,
Ona je čak gledala našu utakmicu. Ja vam otkriva njihovu strategiju tamo. Ne, ja mislim da i ona navija za svoj klub. Aha. Ali eto, ona je gledala naše utakmice i rekla, kaže, pa ovo se čini da uopšte nije loše, kao imate neki sistem, dobro igrate. Sad jedino je to što je možda razlika, da kažem, u kvalitetu, zato što ovde u našoj ligi su se izdvojile 4 ekipe među kojima smo i mi, pa onda mi odmeravamo snage. Kod njih je to jača i bolja liga, tako da imaju više utakmica. Vidjet ćemo koji faktor će da presudi što se tiče utakmica tamo. Uh-huh. Da, vi ste, kako reče Dragoslav, predstavnici Niša u Evropi. Koliki je to pritisak dodatni za vas kad odete? Je li ima toga da osjećate taj pritisak? Imam. Sad moramo da postignemo rezultat. Prošle godine smo igrali protiv ukrajinske ekipe. Ne znam, nekako kad nemate nekog da vas podrži na takvom terenu, izuzetno je teško. Bili smo samo mi, treneri, a to predstavnici kluba koji su bili s nama. Ja se nadam da će u Nemačkoj živjeti mnogo naših ljudi koji će da dođu i da nas podrže. To bi nam mnogo značilo, ali svakako do ove evropske utakmice imaju neku težinu, veliki pritisak, ali i daju jedno novo iskustvo, neka nova poznanstva i eto priliku da se i klub iz Srbije vidi u tom nekom elitnijem takmičenju inostranom. Hoće li biti nekog revanša, hoće doći oni ovde ili? Ne, obe utakmice se igraju tamo. Dobro. Što kaže Aleksandra, nadamo se podršci naših, ništa ne prepuštamo slučaju. Već smo stupili u kontakt sa kulturno-umetničkim društvom iz Ulma i Stuttgarta, to su naši ljudi koji su udruženi tamo u razne udruženja i nadam se da će okupiti veliki broj naših. Mm-hmm. Kada tamo dođe neka naša ekipa, oni se uglavnom organizuju da bi gledali i da podrže više, čak i više nego, čak i više nego ovde. Mm-hmm. I nadam se da će dobar broj naših ljudi da bude tamo. Što kaže Aleksandra, Nemačka nije Ukrajina, ima puno naših ljudi i nadamo se dobroj podršci. Mi smo generalno, što se te Evrope tiče, učinili sve što smo mogli da sebe dobro predstavimo do sada i, kažem, ponovo, nadam se pobedi. Da. Srećno i na jednom i na drugom terenu. Sad vi najbolje znate šta je od ovoga važnije, ali bit će prilike da pričamo o dobrim rezultatima. Javite nam. Hajde da najavimo samo još jedare do ovo. U subotu sada, znači u 18 sati, Hala Čair, igramo protiv Kučeva, puno bi nam značila podrška da ne budemo više četvrti, da budemo treći, ako može. I da, pošto imamo još jednu utakmicu posle Nemačke, nismo sigurni da li ćemo odigrati odmah nakon Nemačke ili ćemo odigrati negde januara, a to je utakmica protiv Železničara, iz Inđije. Cilj nam je da polusezonu završimo na drugom ili trećem mestu. I ovo radit ćemo na tome, a zato su nam potrebne dve pobjede i protiv Kučeva i protiv Železničara. Neophodne su. Da, kad imate cilj, nekako je i put onda valjda lakši. Da. Hvala vam puno što ste bili tu.